Hey, Gangulo, mali, tebi step way. U današnjoj epizodi imamo Renault s AliExpressa. Kome se ovaj obraća? Ukoliko vam nije bitan kvalitet interijera, plastika i slično, kao i dotičnom gospodinu, odlučit ćete se sigurno za ovaj model. Kvačilo je veoma visoko. Menjač je petobrzinski i nekako veoma čudan, kao da je pozicioniran unazad. Da bi otvorili prozore elektropodizačima, potrebna su vam ruke, recimo Nikole Jokića ili Bobija Marjanovića. S obzirom na poziciju bravice za otvaranje gepeka, i tu će vam biti potrebne veoma velike šake i zavidne veštine. Veliko naginjanje u krivinama i pri malo oštrijoj vožnji. Meko gibljenje. Ako ste na otvorenom putu do 100 km, moći ćete možda čujete svoje misli već na neki 130 pakao. Kočnice su zaista dobre, ali ako ih ne koristite prečesto. Suština ovog vozila je da ni sami niste sigurni da li da ga volite ili mrzite. Teraj to iz radionice! Izvinjavam se!